pa bratine moje, how do you do today? Slušaj me ovamo, slušaj me ovamo, dobro. Znači, nemoj ni slučajno da si lajkovao video, brate moj. Idemo na ovom klipu pokušat rekord da oborimo i da ovaj video ima 0 lajkova. Da li je to moguće ili nije? E pa vidjet ćemo, ali pazi ovo šta ja hoću od svih vas, jeste da lupite svi taj subscribe vi koji niste i da upalite to zvonce. Uglavnom, da ja ne dužim više, trenutno se nalazim ispred zoološkog vrta i imam zadatak da spasim sve životinje koji se nalazi logično unutra, a sad da li će oni htjeti da izađu odatle, pa to ne znam, vidjet ćemo, tako da ajmo, znači lagano. Uglavnom, ljudi moji, danas ću vam pokazati usput i neke životinje koje Minecraft mora da doda posle ovog videa. Znači, jednostavno mora, svi dole u komentarima pišite ukoliko vam se dopadnu ove životinje, znači hashtag Minecraft ubaci ove životinje, jel to pošteno? Ja mislim da je pošteno, možda neko od vas dobije srce na komentar. Uglavnom, da ja ne dužim više, ovo je neki ulaz, razumiješ, znači neki ulaz, i mogu da vam kažem da je ovo prebrutalno. Znači, ovdje su informacije, dobro, znači ovdje, ja mislim, ono, karte, kupujete ovo, ono, kao što vidite, ja imam ovaj pikex, logično, kako bi srušio blokove koji treba da srušim, ali isto tako imam i ovdje ovaj neke rude. Međutim, evo šta radi ova ruda, znači ja ovdje ubacim gold, jel tako, i sad bi trebao možda da uđem, jel mogu da uđem ili je se ovo pokvarilo, halo, ja, pa ne radi ovo, ozbiljno kažem, ali nema veze, halo, pa imam ja pikex tu kraj sebe, znači ništa se vi ne skirajte. E, ovamo imamo, znači ovdje su neke morske stvari, vjerovatno, dobro, tu ćemo možda malo kasnije da odemo, a možda nećemo ni nikako, znači možda ovaj video bude u dva dijela, znači ovo je prva epizoda, možda bude i druga. Ovdje na samom početku, ja, imamo kengu. Kengure, ne seri, ne seri kenguri, ljudi, ljudi, vidite što skao, čekaj, ba da uđem ja unutra, pa neće meni niko Rocky govor kako treba, kako ne treba. Znači, evo ga, ovdje sam već napravio prostor da oni mogu da izađu lagano. Gdje ste, braćo? Pa gdje ste, braćo? Pa evo kengura, ljudi moji, u Minecraftu. Halo, halo, jel ovo kengur, ljudi moji, ja šta je već kengur, jebo, jebo se, halo. Nemoj Rocky, nemoj ni slučajno, mislio sam ovaj da vidim da li će da me on udari, kao da me izboksuje. Znate onaj video što ima na YouTube što boksuje kengur i neki čovjek, uglavnom ne znam šta pričam, sve u svemu, znači evo ja sam ovdje njima prostor napravio, oni ako hoću, hoću, šta? Oni ako hoće mogu slobodno da izađu, znači ja mislim da je ovo sasvim, sasvim dovoljno. Evo ga, prvi, hoće li izaći, neće, hoće, hoće, života mi hoće i nešto, koda želi da me udari. Nemoj ba prijatelju, ja se samo malo šalio, halo, halo, e, halo, ubićte, ubićte, džaba, nemoj zajebavati. Ajmo dalje, ajmo dalje, ovdje imamo, šta je ovo ljudi, braćo moja, šta je ovo, bolan, kakve su ovo živuljke, vidite ovo, halo, halo, prijatelju, da vidimo je li ovo opasno, a, bam, jao. Jo, ne, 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 otroval su me, ovo nije dobro nikako, znači bukvalno sam dobio trovanje, dobro, dobro, ali mi je zanimljivo, čekaj ba, moram ja da ubijem ovu kengure, e, što si, skako, skako, sam da te uhvatim, dođi vam, halo, nemoj bježa, znači to je to lagano, ovaj kengur je pokojni, ajmo dalje, znači, evo ovog majmuna, vidi ga. Vidj ga, ovo je nešto kljunasto, kao što možemo da vidimo. Znači, jel ovo, ja bih rekao da je kljun, nije, ne znam nija šta je ovo, znači, jel su, i bježi, bježi, vidiš da truju, vidiš da truju. Majmo mi dalje dok me nisu ova govna ubila, pa ja, braćo moje, halo, jel niste lajkovali video, e pa i nemojte. Znači, halo, nekako mi je to jako čudno kad kažem, ali tako je kako je, ajmo dalje, dobro, sad ulazimo ovdje. Šta je ovo, jel ovo kornjača, halo, vidj kornjače. Što je ovo, vidi kurnjači, kakav je, znači, ljudi, jesu opasni ovi, opa, ova izgleda, hoće i da ujede, halo, opop, izgleda hoće, ova grize, znači opasne, dobro, da vidimo, opala, još jednu ću da udari, joj, prati me, znači u stopu me prati, ajmo mi dalje, znači bježi odavde, brzinom svjetlosti, što bi se reklo, e, da vidimo gdje smo sad, znači ovdje, ovdje, šta je ovo ba? Halo, čekaj da srušim ovo. Znači da srušim. I ove majmune ovamo nisam oslobode. Ne veze ba, koji šiša. Ovo su, ja sam ora kunčić. Halo, izgleda da jesu ljudi. Pogledajte ih. Halo, prijatelj, da vidimo jesu oni opasni. Udario sam ga. Okej, napada i on, ali izgleda da neće da ugrize. Ja, ubio sam bukvalno rakunčića iz dva hita.
Znači ljudi, halo, pa ovo je fenomenalno, pa ovo je fenomenalno, ja mislim da realno, znači Minecraft mora dodat ovu životinju. Znači ako je ne doda, kako je krenulo, dodat će sigurno, ne znam šta će da bude, ali sve u svemu sviđam se, ova životinja opasno. Znači gledaj Rokija, halo. Opa, dobro, miran, ajmo mi dalje, ovdje sam im, ajde još ću im malo ovdje da proširim, čisto da bi mogli ono da izađu lakše, da vidi da je otvoreno, razumiješ, e onda, i jao, ljudi, halo, tigrovi, ne seri, evo ovdje će sad da bude borba, znači tigrovi, hoće li mi šta da vidimo, opa. Jel to mene neko, ne ovo je raku mene napada, ma bježi budaleto jedna, nemoj mi smetati, o ljudi, pogledajte šta je tigrova na jednom mjestu. Ljudi moji, ne znam šta se dešava, ali oči su im pocrvenile, znači ovo ne valja nikako, halo, gdje je onaj brat, da vidimo, evo ga ovom s oči crvene, bam, i da vidimo sad šta će da bude, šta će izgleda, mene neće da napadne, halo, koliko puta moram, ne mogu da spomiram, ljudi. Ne mogu bukvalno da se pomjeram, ne znam šta se dešava, isto kod da su me ono nekako zaustavio, razumiješ, pa uhvatili su me kao taj neki fazon, dobro, sad mogu da trčim, to je odlično. Znači tu svi tigrići, vid majmuna, pa nisam tebe volan ni udario budaleto, jedna šta me diraš odmah, ja ljudi moji, ja moram odavde da bježim. Znači vjerujte mi, držim W, ali ne mogu da se krećem nikako, znači šta je ovo jedino kad skačim, dobro, evo ga sad je već dosta bolje, i ovo je prebrzo, ljudi! Ljudi, bježi što nadne glavom bez obzira, halo, najebao sam, ovdje ako preživim pričat ću. A joj, pa gdje ću sad, čekaj, ajmo ovamo u ovu prostoricu, čekaj, samo da me ne stignu. Dobro, izgleda da su odustali, i da vidimo gdje smo sad, šta je s ovih vrata, ba šta se dešava. Jesu ovo zmije, jel šta je ovo, izgleda da jesu, ljudi, zmije par excellence, prva liga zmija, ajoj, bježi, pogide ja, 100%, ne, ubiće me ovaj otrov, oće života, ne, ovo me i prati govno, halo, aj, dobro je, sve u redu, živ sam, umro nisam, zadivno čudo, nisam umro, okej, ovdje vidimo neku novu prostoriju, ima li tu šta, ne me čudilo da i ovdje ima neki zmija, znači, šta je ovo ljudi, ovo ko neki veliki pauk izgleda, jel de, mada i nije, ne znam šta je, do duše jest. Jes neki veliki pauk, nešto je, da vidimo, bam, i jao, šta sam sad dobio, ne znam, ja nešto sam dobio, ali ovo je letiji, da, ne znam, ne bi ja rekao da je ovo pauk, ubiće mene ovo, gotovo, ako sad ne umrem, znači to je to, ako se odavde izvuče svakam čast, izgleda da jesam, međutim još uvijek mi, znači se brzo skidaju srca, što ne valja nikako, ali sreća i bog, pa je meni difficulty peaceful, inače da je difficulty normal, ja bi umro do sad 100 puta, ajde bolam, pa prestani, od čega je ovo meso, od kengura, vidite ljudi moji, od kengura meso kako izgleda. Konačno je ovaj otrov otišao sa mene, aleluja, ajmo dalje, evo nas kod krokodila, jest boga mi, znači, halo, onaj, ne znam, onaj kom ne vjeruje, nek vidi svojim očima, znači, pogledaj to, ovi odmah napadaju, vidi ovdje im izgleda presušlo, ova barca im presušla, da vidimo koliko su oni, ne. Gotovo, ljudi, ufači me, ne znam, vidite ovo, ništa ne radi. Ajoj, braćo moja, ne pitajte me, kako sam se odavde izvukao, nisam još, evo ga, prati me jedan. Što je ovaj majmun ovoliko brz, bježi bola, šta je ovo, ljudi, jesu ovo jeleni, možda će me oni odbraniti, ajde da im srušim ovdje, znači čisto reda radi, pa nemoj, molim te, nemoj, znači ovaj me prati u stop. Braćo moja, vidite ovo, pa vidite ovo na šta liči, znači jel moguće? Ušao sam kod ove braće i pogledajte ih na šta liči, ne bi ja rekao da je ovo jelen, ali nešto je slično, rogove ima. Idem ja dalje, znači njima sam ovdje napravio prostor da mogu da izađu, a ovdje, ne seri, molim te, ne seri. Pa mislio sam da tripujem, ali ne tripujem, ljudi moji, ovo su oni mali majmunčići, evo šoneta dok je bio mala, gledajte me, halo, opa, jo, pa nisam znao da su ovi majmunčići ovako jaki, ljudi, gotovo je invazija majmuna, znači invazija malih šonadina, braće moje, znači nemojte me, to sam ja, halo,
Halo Bolan, pa ne, nemojte, molim vas. Vidite da smo i u bojama tu negdje, razumiješ? Znači, to je ta priča. Dok bježim, naletio sam i na slonove. Ne, budite mirni, molim vas, budite mirni. Čekaj, sad ću ja njih nekako da zezni možda. Ajmo ovako, lagano, bravo majmuni, bravo. Joj, tačno su majmuni. Pa tačno su majmuni i ja sad uđem ovdje. Bam, jesam siguran i jao, pa nisam znao da i oni mogu. Čekaj, gdje je slon? Evo slona, brata mog. Znači, dođu vam da ga udarim, da vidimo da li će se šta da desi. Opa, hajde, i gotovo. On me ispali, slon, jebote mrva, islom, bježi, zvat ću ti miša. Halo, morat ću miša zvat, ljudi moji. Znate, inače, da se slonovi najviše boje ovaj miševa. Znači, evo, tko nije znao, sad je saznao. Pobjegao sam, ali i dalje vidim da oni žele da me ubiju. Tako da, neću ja njih ne oslobođava, šta, neću ih ni oslobotu, želim da kažem. Ovdje su pandice i izgleda da su neki međedi. Znači, ovakve međede, inače, nisam vidio ranije u Minecraftu. Da vidimo, evo, ima ovdje da mogu da izađu. Jeste, braćo. Opa, prepade me nešto, izgleda međed, ovo je ovaj onaj grizli, znači grizli međed, da vidimo, je li opasan? Pa nije opasan, zadivno čudo nije opasan, ali idemo dalje, vid slonova, gdje je došli, bježte budaletne. Ovdje su kokoške, dobro, a šta je ovo ljubčasto, znači ovo sam primijetio, vidite, nešto leti tamo. Bolje da ja ne eksperimentišem, slušajte me ljudi moji ovako, ja sad ovdje da stanem, iskreno se nadam da ste vi uživali, ukoliko želite drugu epizodu, pišite dole u komentarima i to je to, veliki pozdrav, da vidimo se i čujemo uskoro, boj. I da, facecam je se ugasio na kraju, ali bože moj.